Toma Zdravković bio je jugoslovenski srpski pevač narodne muzike, kompozitor i pesnik. Njegove pesme, iako u formi srpske narodne muzike, imale su duh šansone. Violina je podvlačila melanholičnu atmosferu u većini pesama koje je pisao, a bile su posvećene nesrećnoj ljubavi i patnji. Ženio se čak 4 puta, a sa svojom 4. suprugom Gordanom skrasio se i to tek u poznim godinama. A ovako je govorio: nekih se jutara sećamo, ali neke večeri nikada nećemo moći da zaboravimo. Samo onaj ko jutra dočekuje sam zna koliko boli samoća. Nije bitno u kojoj kafani sediš, već ko sedi za tvojim stolom. Novac potrošen u kafani je novac uložen u sećanje. Trošenje tatinih para u kafani i privatni fakultet te ne čine boemom. Da bi pesme napisao, moraš dobro da se zaprljaš. Srećni ljudi ne pišu pesme. Sve je u životu prolazno, moj druže, i ljubavi i tuge i svi srećni dani. Uzalud je potrošen svaki dan ako ga nismo posvetili onima koje volimo. Život je bogatstvo dato čoveku da ga troši, a ne da ga štedi. Prigovaraju mi da suviše pričam o kafani, a ja kažem, kada bi svi mi radili samo ono što najbolje umemo, ceo svet bi ličio na jednu veliku kafanu. Po buri sećanja znaju da plove samo oni koji su pobedili vetrove koji su pokušavali da ih potope. Ne ubija me cigareta, prijatelju, nego ono zbog čega sam je zapalio. Uspomenom noćas našu ljubav branim. Ljubav i radost i suze na licu, sve ćeš to sresti na putu mom. Život je reka što brzo teče, moraš se snaći dok ploviš njom. Ali neka, proći će i tuga, nikad nije bila uzaludna nada. Za sve plačne duše mora doći ljubav, pa i meni valjda doći će nekada. Čekaj me i kad vreli su dani, i kad vetar briše, čekaj i kada me drugi niko ne bude čekao više. Poslednji koncert i javni nastup imao je u Titogradu 10. septembra 1991. godine, 20 dana pre njegove smrti. Dugo se mučio sa rakom prostate, ali se nije pridržavao saveta lekara. Preminuo je u ponedeljak 30. septembra 1991. godine u Beogradu u 53. godini života. Sahranjen je na Beogradskom centralnom groblju. Na 20-godišnjicu smrti u Gradskom parku u Leskovcu je otkriven njegov spomenik u prirodnoj veličini, a u selu Pečenjevce spomen ploča sa natpisom: Dao sam vam dušu svoju,